sigurna pobjeda i veliko zadovoljstvo što je bilo ovdje između 4-5 hiljade ljudi. Vidite da su svi razdragani i veseli, Pirot je ovo zaslužio, Pirot je ovo čekao nekih 7-8 i više godina i nadam se da nećemo igrati epizodnu ulogu u prvoj ligi, nego da ćemo stvoriti tim, pošto imamo i uslove da duže opstanemo tamo. Pogledajte onaj natpis tamo, to je za ponos, ja bih rekao. Da, Pirot je radnički. Svi smo Piroti, svi smo radnički, ja bih rekao. Svi koji vole grad su danas srećni, jer sigurno da je sport jedan sastavni deo kulture grada, kvaliteta življenja u jednom gradu i to Pirot svakim danom dobija na kvalitet. Vi ste u svemu tome imali, da tako kažem, jednu misu, jednu filozofiju koja je jako bitna i ona daje rezultat. Mi podržavamo sport, razvijamo infrastrukturu, želimo da se ljudi zapošljavaju, želimo da Pirot bude dobar grad. Meni je drago što je puno ljudi sa strane došlo iz Beograda, iz Niša, iz drugih gradova da danas vide ovu utakmicu, a pored toga su mnogi sa zadovoljstvom konstatovali da grad lepo izgleda. Dakle, Pirot je u svakom pogledu dobar grad i ja se nadam da napredujemo svakog dana. Mi smo sa našeg portala poručili, Srbijo, Radnički se vraća kući. Tako je, Radnički se vraća u prvu ligu, neće to biti uopšte jednostavna epizoda ili igrati u toj ligi, dovoljno je reći da igraju OFK, Jagodina i još drugi poznati klubovi, ali ja kažem, Pirot zaslužuje da ima prvoligaša.